O, dobar dan. Evo nas, jesam vidjeli ove lijepe kadrove. Hajde, rekao kolega, molim te snimi Ramičko jezero, jer nam ono dođe na putu do Pribitkovića, gdje upravo idemo po jednu novu zanimljivu priču. Hajde, samo da poželim dobar dan, lijepe pozdrave i da vas pozovem da ostanete i uživate u narednih nekoliko minuta. Te slijedi, kako rekao, zanimljiva priča. Dom taj. Kuća je starija, ali nije srce tiješno i loše. Kako rekao ste, ispite, kuća je starija, ali nije starija, srce tiješno. Starija, ja rađena je 69. godini, sve je drvo, a zdrava, hvala Bogu. Ko je pravio? A još u mene otac rahmet. Aha, aha. A od kad se onda živi ovdje, ispite? Jeste li... Od 69. 70. Koliko godina imaš? Šta misliš? Pa ne znam, ne smijem da nagađam. Znate, to je, op! 69, sad mi bilo u decembru, rođendan. 26. decembra. 69 napunili. E pa šteta, pa ne dođo smo. Prije je. Pa ja. Pa ima vremena. Hajde iduće, pa ima vremena, naćemo mi se ljetos. Tako kad je. Kad počne žet, pa pšenice imam tamo i pšenicu sam posiju. Jeste, možemo pogledati. Pa možemo. Hajde da pogledamo možemo. Malo. Lijep danas dan. Da malo uvoda napravimo. Tako je, pa vi nas očito pratite dobro, svi znate kako mi to vjeruj pravi. Da smo vas sad ugasili kad počeši one reklame mobitela. Aha. Hajde to ja, prijete pa, da vas gledam i vašeg ono kolegu. Hajde se mi se sviđa oni nomadi kad njima snima. Da, ja mi sretimo s njima pričamo. Da, bili ste, sad smo gledali jutro sa Osmanom, onim pjesnikom. Jesmo, dobri, jesmo. Ja, učinamo se ovo, gdje bi rekao sve što je. Imam prije zuboma zemlje, sve u jednoj parceli. I znači još se sije pšenica, jel još šta? Sijem pšenicu, kompir, kukuru, samo me divljak ove godine u relaciju, sve što sam posio, sve. Koji divljak? Krumci. Aha, divljak! Da! Kada me nije neko ne da Bogu ljudsko nije, nas se pojavio, pa pogledati još sve na njima. Nije. Nije tudi kompir, ali ništa zdraha, žena me ne... Na noge, koljena je boli, tako trebala na operaciju, bilo sve uplaćeno, ali nije mogla, nabije se pritisak, čim ode i nastup. Ima veliki pritisak i ljudi nisu smjeli raditi dalje. Možda se uplaši. Pa šta ja znam, Dijana, šta je u pitanju. Uglavnom, dva put je išla, nije mogla da dođe do operacije, da se operiši. Pa sad šta je u pitanju, ali inače ona ima nemerena leđa, led, znaš, pa dobije opterećenje, valjda je srca i... Pa eto, vidjet ćete, unićem u kuću pa ćete vidjeti. A vi, Ismete, čime se još bavite? Evo, rekli ste, sjetite se, Boga mi, pšenica radi se ovako poslovi u poljoprivredi, ali... Imam i koza, imam i koka, imam... Jesu li oni gore svašta. Koze vaše? Ovdje ja u što smo prošli malo prije. Ja. A ja tamo vam kontam, kolega rekao, vidi koza, moramo dogovor priča. ima i koza i to držim. Znate zašto držim? Zato što sam primijetio da je kozije mlijeko zdravo. Jeste. Mnogi to izbjegavaju. A ja da izvineš, Dijana, ja ujutru kad pomuzem kozu, ja ne varim mlijeka, ja to nego onako odmah friško, odmah friško popijem. Pa tako jeste zdravo, najzdraviji. I osjećam se, dragi mi Allah, dao zdravlja stvarno, da mu se zafalim. Šta da ja nijesam zdrav, kud bi žena? Tako. Imam troje djece, ali sve je to otišlo, svako ima svoju budućnost. Svoju porodicu, svoju brigu, porodicu, da. Tako je, imam...
petero unučadi, imam dvoje praunučadi. Sad će i od ovog unuka treće i praunuče, hvala Bogu, pa eto. Pa mašala. Živi se. Mašala. A da mi kažete sad, koliko koza imate? Imamo 6 ženskih i jednog muškog, sad jeli trebaju da se jare. Jel se sve muzu ili? Pa muzle se, a sad ovo pred jare. Da, onda se obustavi. A imali se kome prodati ovdje mlječe? A znate šta, ja pretežno dadnim ovako kome po potrebi. Neko dan baš mi iz Banovi iz cela, čovjek dođe, curica mu brohitis. Ali nije bilo možda jedna poluka, ja njem kajem, ali srećom da je supruga stavila u zamrzivač pa zaleđeno. I on je došao, to odnio, pošto je, ma ni pošto iđe ako je za lijeka, nosi, neću ništa. I ako mogu pomoći, evo gledam svakom da pomognim. A bome pretežno za svoje potrebe drži. Naravno. Prvo radi sebe, naravno. Moje radi sebe, onda imaš zemlju, moraš je malo potoriti, moraš ovo. Ja ne bacam nikakve herbicide, samo što je domaće. I pršem voće, ni ništa, to... Što dragi Allah dadne, to je od njega. Eto, onda zato ste i zdravi, zato... Hvala Bogu, ja još tablete nijesam popio. E, hvala Bogu. Boga mi vam kaže. Hvala Bogu. To ćemo malo u sobi, jer ja imam jedan lijek i koji trošim, gas. Da? Gas. Spominjali su prirodni gas, ali tako? Uzmijem ja u boje i lakovi. Daj, smije se. Ja. Ja pijem, ja sam supruga, evo 6-7 godina to koristim. Ali to ćemo nastaviti u sobu, ajmo sad malo sjeti. Naravno, je li ima neke biljke da pravite čajeve, da nešto? Pa imao mi toga, ja naberem ive, naberem onda one pod borama, one vresike, pa svašta nešta, svakakije čajeva ima. Onda ima od one, ona je za šećer, ona... Breknja, i to treba, ali treba plod više koristiti. O to ja naberem, evo kad je vrijeme. Sad je vrijeme vresik i to ću nabrati, ako bol da imam za sad. To koristim. Pa kažu za svaku bolest trava rasti. Pa sigurno, ja sam Sejfudina Tokića dosta puta slušao preko TK. On je bio pretežno svoje to... Te lijekove. Da, ljekovito bilje. Pa koliko je žara zdrava, samo što mi to ne znamo. Jeste. Ali ja koristim, ja sebi recimo, da izvineš, ubijem vojtre jaja i žare. Da. To je meni dočak, da. Super. I to mene priroda me čini i održaje. Orahov list, trešnjov list, sve je to lijek. Sve ima svoju primjenu. Pa sve. A od koga ste to naučili još pokupili? Ima u mene supruga knjigu. Da. Pa mi smo tu, ona, čitajući, onda ima ona knjigu koje čajeve smiješ pomiješati, a ima njiha koje, recimo... Ne smiješ, ili tako? Ja. Pa eto, tako je to. Nek smo malo uvoda. Hajde, Božu. Hajde. Jesam ja rekla, kolega, gdje se mi nalazimo? Nisam. Evo nas u Pribitkovićima. Došli smo kod Ismeta. U stvari on nas je pozvao, pa smo ga pronašli. Došli smo po njegovu zanimljivu životnu priču. Upoznat ćemo sada i njegovu Hanumu. Hajde. Bujrum, kaže Ismet. Ima, jel da Bujrum? Ja mi baš, ja ne bi bilo. Ako je kaj kuća tijesna, nije srce, duša, kako se kaže. Gdje je kuća tijesna, tu su čeljad bijesna. Tako je, nisu čeljad bijesna. Ja. Izvolite. Hajde, hvala vam. Hajde, pa ću ja gdje ja smijem, je li tamo? Ja kako? Hajde. Žute, ona veća nam paradajza. Bujrum. Kako ste? Jeste dobro? To je moja Hanuma. Hanuma, ja sam Dijana, nemojte ustajati, jeste dobro? I onaj pjesnik isto koji Osman. Hajde, držite se za mene. Dijana. Molim. I onaj pjesnik isto koji Osman. Pjesnikinja naša. Jeste nam... Naberte nam paradajza. A ovamo da naberemo. Juj, rado, bilo bi sad dobro da možemo ubrati one domaće. 14, ona je nagrada dobila. Jeste li? Znači, Fatima, pjesnik i napiši. Da. Ja ću malo samo nas da smanjim, iako je naša televizija, tamo kolega, možeš da pogledaš. Ipak moram da smanjim, da mutiramo ton. Tata brada se gleda, reče nama Isme da nas pratite. Možete upaliti, može. Gdje se malo sa umene s Hanumom ispričajte, pa ću ja onda svoje što sam vam tamo u uvodu rekao. Hoću, može. Hanuma, rekao nam je vaš Ismet da ovako ljeti, u jesen već to dođe, da pravite razne sokove. Svašta sam pravila sad. Sad malo teže. Sa štakama jet. Narušeno. Koljena me boli i jet, šta ću.
Ali opet dobro, alhamdulillah, kad sjedim ne boli mi. Da, da, da. Samo se teško krenuo. Ona ima mene, glavni. Jel da? Nema ništa da fali kad ima tako. Nema, hvala Bogu, hvala Bogu, nema. Hvala Bogu, ali eto i on treba oko persa, to će nam onda, ajte. Do augusta možda nećemo ni živjeti. Ne, mutite, treba razmišljati pozitivno, nego da će se on brzo oporaviti, pa da će opet biti vama tu na usluzi. Ja, neće biti zima, glavnom da će biti lijepo vrijeme, neće nam trebati ni ložiti, ni... Da, da, i odmah je lakše. Pa ja, bo. 52. godina mi smo u braku. Pa mašal. Ja sam se oženio u 16. godini. 16 godina, ja imao, ona imala 17. Aha. Pa kako tako rano, Ismete? Pa eto, šta ja znam. Da li je ona mene... Ne kaže bilo rano, bila je u noć. Da li je ona mene privarila ili sam ja nju, to je druga priča. Pa eto, vi ste bili godinu mlađi, tako da ne znam šta bih rekao. Pa ja ne znam. Vi ste možda njega, ha, zapikirali dobar momak, ne bil... Ne... Plaša, plaša. Ne. Ma nema, Ismete, prisjetili ste se toga i odmah bi se sve razbijalo. Pa znaš šta ti mogu reći, živimo, hvala Bogu, nemamo problema. Djeca sve, mi sve, borimo se koliko moramo. Ona radi što mora, ja radim što mogu, pripremam i tako. Sve dobro uglavnom ide. Alhamdulillah. Pa evo kad su tolike godine u pitanju, normalno da je dobro, inače ne bi opstalo. Alhamdulillah. Da. 70. se uzeli. Bože, svako živio. Ja imao dvoje djece kad sam pošao u vojsku. Do vojske već dvoje djece, mašalo. Dvoje, curica mi imala 2 godine, a sin 6 mjeseci. Bili ste vjerovatno najmlađi otac u vojsci. Pa eto, ispade tako. Možda nije ni kozu da im odjeti. Jesam, vašto sam bo. To je on bio ponosan. Ma dobro, da. Jesto sam šu. A evo... Treba biti ponosan na to, to je najveće hrvatstvo. Naravno, i te kako. Je. Evo, sad je obrćemo situaciju. Sad je, znači, Hanuma pjesnikinja piše. Jeste li ranije pisali, pa možda Osmanu, onako, vaše Ismetu bacali stihove ili to nedavno? Počeli. Počela sam joj kad je rat nastup. Od rata, ja. Pa ja pisala o ratu i onda... Svašta je pisala. Tako sam i šećernica poče i 14 nagrada sam osvojila i evo tabure još jedno je bilo i... Ma svašta je. Paketa, svašta nešto. Dvo paketa Ursana velika i paket Piemonte, svašta nešto bilo. Pa sokovi, pa ovo. Šta god dobiješ, dobro došlo, samo nek si pobjedio. Naravno. Kad ponese euforija, osjećaj onaj da ste najbolji bili. Ja. A šta su uglavnom teme, o čemu pišete pjesme? Po svemu je pisalo se, ja. Ma izmisli ona, pa ima memoriju dobro, ona tu izmisli, što Osman, baš sam ga gledao. Pisala sam u Tuzlanskoj kapi, ali sad ne nađa, on mi odnije rukovnik, odnijela doktor. Hoće da pročita, ja. I ovika, kad nije ona bila, on išao da donese, pa nije bila ona i tako da je. Šteta da ne možemo nešto pročitati. Pa ima ono ovdje što me na listove pisala. Aha, pa da pisala i ovama nešto. Jeste li? Ja i vama sam napisala jednu pjesmu. Pa gdje pa ti ima da bagati da čuje? Ajde, ja vam nešto. Priču jednu. Kako će vam se svidjeti, vidite. Pa naravno će nam se svidjeti, ej. Divna je, krasna pjesmica. Jeste. I pozitivna. Jeste. Evo, kažu Tata Brada. Pojavi se televizija zvana Tata Brada, obilaze sela, ali i oko grada. Otkrivaju naše bosanske ljepote, pa i naše seoske dobrote. U Bosni nam svašta lijepa ima, ali vladu ništa ne zanima, Bože moj. Samo da bude njima, samo da budu njima dobre plate, sirotinja nek živi na rate. Pa tako jeste. Hvala Bogu, kad i takvih ima, Bosna naša u svemu ih zanima. Otkriju nam i priče i selo, pa napravi neko dobro djelo. Nekom kuću, nekom kravu kupe, ali sebi za sevapa skupe. Nitko ne zna šta to kome fali, dok se oni nisu raspisali. Da istraže kako narod živi, priče koje vode, svatko im se divi. Ljudi ima, nema šta da jede, u Bosni je ponajviše bijedi. Dijaspora dobra je u svemu, oni ljude pomažu u čemu. Što zatreba dijaspora tu je, mnogi narod ona obraduje. Al da nije za tata nam bradu, oni o tom ništa i ne znadu. Već pronađu siromašne ljude,
onda skupa svima lijepo bude. Bome je pozitivna svaka čast. Ode, gotovo je. Eh, nek ste nam opisali stanje u državi, našu televiziju, naš rad, ja, i naše, naše dijasporce drage, sve. Još, možete da li još... Da će do njih od tamo. Samo neće do mlade doći, ovi ljudi naši. Da ja malo u prirodi i lijekama, pa ćemo ovaj... Popit kavu i jesti šta ja znam što ima. I kut koji mili moj, jel? Pa ne mora, mora se i noć. Nismo toliko daleko. Ma nije problem nikakav. Pa ja. Neko je odišla, pridvao svi je nekud otišli. Neko odošli obne i oblazit nešta drugu. Ma ja kažem da reko malo vidim ovamo, pohvali se odmah da siješ pšenicu. Ja. Hajde reko da vidim gdje se to sadi. Pa dosije Sinanova kuća odmah. Ja. Sinana Mehića, ono što ima kafana na Balkanu, zovem ja sinu Sinana. Sinane, jel gotova kafana na Balkanu? Kaže, nije još. Reko da se malo podružimo. Dok je on to onaka stio biće. Jeste, jeste. U Pemži je imao kad, ja. Da, kaže, zovu nas je na kafu, ako ostane vremena možda navrnimo. Ali ako ne ostane vremena, ja mislim da ću morat ovdje doći još jednom. Ako Bog da. Ja, stvarno ću morat. Jer imate tamo ne koze, ne vidje. Ne. Otićemo mi. Ali ne mora, ali ne mora. Pa moram doći ponovno. Ponovno, nekaj, dok se malo izjari, kad bude malo više. Kad se jari? Sad će februar, 15. februar. Pa sad će to. Ja bih ovaj malo otvorio temu o Pekotini da narodu pomogne, možda to ljudi ne znaju. Da? Pekotina. O Pekotina. Da izviniš, ja sam do prepuna gorio u kreću. Vareni onaj kreć. A, o Pekotine, jeli? Pekotine, ja. I hodio sam bio u bolnici 10 dana, ništa. Otac mi nazovi sa Vijenca, radio je na Vijencu kao bagerista, nazove bolnicu kaj moraju mu sobje noge sjeći do koljena. Rane se otvorišu jedijane. Srećom, ja kajem onijem ženama srpske nacionalnosti, da im bude lahka zemlja, one su mene izliječile. U mene otac došao 11. dan u bolnicu, bil ti Ismeta, išao kući, rekao, baba, ako je mriječu kod kući, nema ni sam jeo, ni pio, Dijana, ni ništa. I hajde, on je mene digao iz bolnice, došli ovdje, došle su od te žene, da im Bog dadne lahku zemlju i sve najbolje od mene, što se mene tiče. I one su u mene materi... No, svakom one pomogu. Tifo kaže, zakuhaj, ko bi to sad kad bi recimo nekom rekao, to ne bi povjerovali, ja sam ispitao na se, pa zato hoću da kažem narodu da ja ne pričam ono uzalu, da stvarno da. Pričam što more pomoći. Zakuhaj kaj konjske balege i kaj rakije što jači. I obloži dijetu skroz do prepuna, isto gips. I to je meni matera radila 3 dana. Se vidi na meni bolje. E, posle su one njoj rekle, ta 3 dana, lipovu koru, oguliš onu žilu crnu, u lipove one žile, a onu žutu, mehku, pomiješaš sa nevarenije maslom. I posle 3 dana time, evo ja ću slobodno pokazati da nemam niži... Nema tožiljke. Ništa, sve da, čisto, ni čisto ko suza. Zato kažem, eto sam imao volju da narod čuje, jer bo što se tiče Pekotine, za mene su ljekari nula. Pa nema dok... Ja kad odem na previjanje, recimo, uzmu one zavoje, pa kidaju, krv pukne, rana se otvori, oni samo onijem jodom premažu i opet te zamotaju i hajmo dalje. I ovo bi ostao bez nogu da mi one nijesu pomoći. Aj, to vi imate iskustva s tim. Aj, to spomenuli ste tamo malo prije i razne čajeve i to šta se... Imam sve trave, berem pretežno ivu, vresiku, onda ove rozu, kantariju, ma svašta imamo, evo sad imamo da vam pokažemo, sve imamo tu. I to mi koristimo i onda za šećer ona... Ono, kako ono... Borovnica i ona... Breknja. I sad sam baš Dijani pričao. I to je dobar čaj. Onda ima ona... Hoću i za šećer. Ja. Onda ima ona za mokresne kanale, ona...
Rujevina, da, i to je isto. Ali to mnogi ne znaju, ona ima knjigu, pa ona to mi to malo po knjige i tako da snalazimo se i hvala Bogu država je se zdravlja i ona je zdrava što se tiče organizma, samo je to noge što su izdale, a šta ćemo, Bože moj, neko nečijem bude ovaj, naslijedi, od kog je, šta ja znam, ali ima ono i genetike, ima ono svašta. I eto tako da ja sam to na sebi iskusio pa preporučio mnogima, nek se nimalo ne ustručaju, slobodno, ali da zamotaju i da se održavaju. Lijek je uglavnom provjeren. Ja, a bili su rekli u mene ocu rahmetli, došte kaj peti dan na kontrolu, da sam Bog dom otišao. I men babo viće rahmetli, ajmo kaj ismete, rekao, neću babo, je, gotovo je, hvala Bogu, ja sam peti dan na noge ustao. Nećeš vjerovati, eto života mi ti kažem. Pa zato kažem, jer moraš zamisliti da sam je ostao, samo je meso ostalo. Da, i kost, ništa znači. Više. E to sam imao volju, jer ona je meni govorila da malo izbaci na Facebook, malo na internet, nek narod sazna. Kad hajde rekao da vidim samo, pa to iđe širo. Tako je, ovdje, tako je, ovo će se baš proširiti. Odlično, onda bi rekao i zagas. Da, spomenuli ste tamo da pijete. I to sam na sebi ispitao. Mene je Dijana Želdac mučio da nijesam mogao kiseline nikakve. Ma nema govora, zar poješ kupus, papriku ili ljuto? Ma nema govora. I ja i ona, a imam ja onaj papir. I sad ću riječ recimo terapiju, pa ko hoće nek prihvati, ko neće ne mora. 12 dana, 15 kapi na kocku šećera. To sam ja radi. Posle toga, opet 12 dana, ona kaštica manja od kahve što se da. Kupi. I to 12 dana. E, posle ono malo veću ovaj, kaščicu, to izađe po 12 dana, 36 dana. I tu terapiju svako nek obavi pa će osjetiti na sebe. Jer ja sam osjetio na sebe. Ja sad moram, hvala Bogu, onda bila mi je malo i ciroza jetre, pa sam i to suzbio. Sad, hvala Bogu, ništa. E to bi narodu preporučio, ja smo i supruga, možda oko jedno 6-7 litara do sada, ali koristim evo 6-7 godina, 6-7 godina to koristim. A od koga ste čuli za taj recept, za to pomaže? Pa šta ja znam, u mene je neki komšija dobio i ima i potpis doktora, samo je strani ljekar, nije naš. Ovaj, pa ispričat ću sad i ovu jednu anegdotu. U mene je ona iz Griča, znate gdje je Grič? E, ne znam. Iza Oravice ovdje, kad se hoće ozdade, od babica, ne znate, ajde, nije bitno. I ona je otišla doktoru Lukavac. I sad ovaj njoj doktor pronađe kao početak siste u grlu, a to je onaj, ne daj Bože. I hajde, snimak tako pokazao, i ona je došla kući, i dođe joj kona, i sad je pita šta ti je izeta, rekao doktor, kaj rekao mi da imam početak siste u grlu. Gdje ti, kaže, izeta, počni pit gas. Evak isto što sam i ja vama ispričao. Žena je, Dijana iskoristila, eto, 36 dana. Odšla na kontrolu, snimila, odnijela snimak ljekaru. Ljekar je rekao, izeta, u tebe je grlo čisto ko suza. Šta si kaj trošila, kaj doktore trošila gas, nastavi kaj ide. Samo što to oni ne smiju u medicini, a ima gasa petroleja u apotekama. Da. Znaš, oni to recimo proizvode, ali ne smiju nikom riješ da je to lijek, da li se nečeg boje. A meni ako šta pomaže, ja ću to trošiti. I meni je pomoglo, hvala Bogu, evo me. 69 godina, alhamdulillah, tablete ne trošim još, malo rakice, dosine. Možda i to malo pomoći. Ama ja, evo je. Joj, a ispite, nije znači opasno miješati gas i rakiju? Nije. Me duplim, po duplim gasom. Nije, dobro je, alhamdulillah, ja kažem. A možda se mora pomalo, jel ima neka doza, evo možda pa dobro je, evo, 15 kapi na kosu šećera. Malo skavu ja, evo, pretežno malo popijem i to je to. E moja
pa to svako ima svoj lijek, je li tako? Ja imam, brate, hvala Bogu. I ja to moja vjera, tako je to. Bože, pomozi svakom pa bilo čime. Tako je, tako je. Pa ja nekom odnešta, nekom odnešta i tako da... Da se svako izbori s onim što ima, što nosi. Ja. Eto nekako, evo, saznali smo... Ja, koljenima je to odšla su hrskavica, ali opet dobro. Da. Ja, zadovoljna, evo, kad bi bilo do smrti, evo, vam dolilo, nek moram do... Zašto se nasmija Ismet? Zašto Ismet se nasmija? Pa zato što vičem do smrti, alhamdulilo. Pa nije, ja... Pa ne do Bog gore ga, znam. Ne daj Bože, znači, ja kažem hvala Bogu kad more posobi neke sa štakama. Da, da. More otići u WC i more da izviniš sebe, očistit. Šta bi da ona meni ovdje leži pa da ja moram da izviniš sve radit? Sve bi morali. Sve. Aha, vam ne bi bilo ni teško, tu je ljubav ogromna. Pa slušaj, nisam ja rekao, ja i sad podržavam recimo podržavam ovu njezinu recimo bolest, ja nisam njoj nikad rekao, nemoj ništa, ja ću. Ako moreš ta skuhat, ako ne mereš, Bože moj, ne mereš, šta ćemo? Moramo se pomjeriti sa sudbinom, kako nam je tako nam. Ali eto, dobro je. Dobre. More, hvala Bogu, more. Napravim nam jela i eto, odjeću, peram i tako. Ostalo on je tu da se unese drva, da što zatreba, što god. Popijem tabletu i ona mene malo popusti na ovak ujutru i onda ja nastavim radi šta mogu jeti. Šta god uradim, more. Jeste, tako dobro, kaže. Dobro, ja kažem, nek more ljeb, meni skuhat, dobro je. Ja unesem u pekaru, metnem, ona skuha, pripremi, tako, tako moram, tako. Snalazit se onako. A šta ćeš, Bože moj, šta ćeš, taka nam je sudbina. Sve je dobro dok jedno, ani dobra makara. Ne uspije operisat. Opet kako Bog bude odredio, jednak će biti. Ne uspije se operisat, ali šta ćemo. Eto, ja kažem vama, ja ću morat doći po nastavak priče. Ako nismo ni dotakli, a već moramo ako da završimo. Boga. Nismo ni načali ono, time. Ono je tamo njezin otac i mater, ako more kamerman. Naravno da može, eto, kolega tamo, već odozdo, snima. Odozdo. To je njezin otac i matera. Da, ovo unac vamo. U mene, ovo je ovdje, u mene moj otac i moja sestra i ja i šta ja znam. A to smo mi i djeca. A ovo vamo ja i tima, u mene i djeca i to je to. Vama Ismete, hvala što ste nas pozvali. I vama Fatima što ste nas primili u vaš dom, što smo evo pričali sa vama, ako Bog da vidimo se ponovo, da nastavimo Boga, priču, koze, čajevi, još ako malo Boga, više tamo vani, još malo onu njivu, ovi će da vidimo. Nabraću ja čajevi, pa ćemo snimiti. Jedan da napravimo, ha? Može, hoćeš što da napravimo? Neću, hvala. Sad će ona kahvu napraviti. Ne morate ništa izmeđeni. Hoću, Boga mi, hoću. Hoću, samo odi i ti kamermanu glasi, odi svijet. Evo, ma moramo to propratiti. Hajde, tako je. Ali evo ja ću odjaviti, a vi ostanite da gledate. Sledi kafa od domaćina Ismeta. Hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u ovoj priči. Eto, moram da krenem za Ismetom. Pa svaka čast, Fatima, neka vidi. Znate gdje stojiš, šta je li Ismete? Ništa, ja ću sve. Gledam ja vas, šta radite i kako radite i to mi se svidjelo. Imao sam volju da dođete. Da malo i popričamo o svemu, da imam ja neko svoje mišljenje, vi svoje mišljenje i tako, da razmijenimo mišljenje. Naravno, to je uvijek dobro. Tako je. Uvijek dobro dođe. Eto, a nadam se da i vama dobro dođe ova pričica, onako da se, što bi se rekao, odmori mozak i uživa uz drage i fine insane. Hvala vam na pažnji, svakako ostanite uz program televizije Tata Brada i daj još nešto. Molim vas, ukoliko imate nekoga da nam predložite za priču, javite nam se slobodno. Ja ću vrlo rado posjetiti osobe koje vi želite da gledate u programu naše televizije. Lijepe pozdrave vam šaljemo iz Pribitkovića. Samo jes muška, ali šta ću? Pa neka muška, da popijemo i mušku negdje, vole i smeće. Hajde. Hajde, Mačeljera, ha, hoćeš? Joj, hoćete? Ma hoće. Unes pjeti sokove, pa dole podijelite po tata bradi. Napravi nam, Boga mi, kafu. Šta pa joj pa, pa napravit ću ja sad i ručak. Ma jel, treba. Hoću, Boga mi.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.